Marija, dobro jutro tebi i svim našim gledalcima. Mi smo ovde na centralnom gradskom trgu, prošli smo kroz klub Doma kulture i mogu da kažem da je živo pripreme za Skupštinu grada, a naravno jedna od najznačajnijih tema je usvajanje budžeta. Od tog budžeta zavise naravno i aktivnosti svih ostalih u gradskoj upravi, tako da naravno čekamo to s nestrpljenjem. Direktan prenos je kod nas, a lepo si rekla, mi razgovaramo sa koordinatorom štaba za vanredne situacije, naravno nekoliko tema. Gospodine Savov, hvala što govorite za našu televiziju. Hvala i vama. Rekao sam, usvajanje budžeta, najznačajnija tačka, i naravno sve se to preslikava na ostale grane, na poljoprivredu, na naš život uopšte, naravno i štab za vanredne situacije već zna sa kakvim će budžetom raspolagati u narednoj godini. Naredne godine budžet vezan za upravljanje vanrednim situacijama će iznositi 4,5 miliona, što je oko milion dinara manje nego ove godine, ali to ne znači da će ta cifra biti ista. Tokom godine će možda doći do korekcije, što opet zavisi od razvoja događaja. I sami vidimo i sami znamo kakva je situacija. Možda treba nekad planirati manje sredstava, pa onda u skladu sa razvojem događaja tokom godine će biti povećanja ili smanjenja nekih finansijskih obaveza tokom 2021. Gro sredstava se troši na održavanje kanala. Ja već pravim konstrukciju koji bi to kanali i potoci mogli da budu prioritet u 2021. godini. Uradit ćemo predmere i predračune, usvojiti operativni plan, nadam se, do februara, marta na sednici Skupštine i potom aprila, maja krenuti sa aktivnostima na realizaciji ovog dela budžeta za održavanje vodotokova. Znam da vi već znate koji su to prioriteti. Prioritet je uvek Bistrica, odnosno deo Bistrice. Da li je to donji deo sliv ka Nišavi ili gornji deo kod Automotosaveza. Dakle, to je deonica koja skoro uvek mora da se održava, svake godine barem po jedan deo, jer od toga, od Bistrice, zavisi čitav sliv koji je poprilično velik, širok, gde ima puno domaćinstava koje su vezane za taj deo. To je ovde Rasnička reka, nekih 200-300 metara do uliva ta naselja koja gravitiraju Rasnici ovde u gradu, Rasničkoj reci u gradu, onda čitav kanal Rogoz, romsko naselje Rogoz, Nova Mala, Prisjansko naselje, dakle tu su mnogo domaćinstava, puno naselja, i od Bistrice, ako nju ne održavamo redovno, možemo da imamo problema. Ja se nadam da će naredna godina da bude kako treba, znači da ne bude previše padavina, obilnih padavina u kratkom vremenskom periodu, što je jako opasno, ali ako se to desi, mi barem sa preventivnog aspekta moramo da budemo spremni i da ono što procenimo da bude urađeno. Znam da smo tamo kod ATP naselja u junu mesecu imali problema iz naselja Radin do, to je na kraju naselja prema ATP-u i dalje prema Nišavi. To moramo da uradimo i vidjet ćemo još neke kanale, ali ova dva su nam prioritet. Da kažem da je to živa materija, neko će reći svake godine rade isto, ali jednostavno ako se ne održava, ako se na vreme ne očisti, nastaju problemi. Jeste, recimo ove godine očistite jedan deo potoka. Već krajem te godine ili početkom naredne, to ponovo se vraća u neko prvobitno stanje. To je priroda. Dakle, vi protiv prirode ne možete. To je tako. Jednostavno, neke stvari morate da usklađujete sa našom bezbednošću, bezbednošću samih građana, njihove imovine, infrastrukture, ekonomije, ekologije i slično, ali protiv prirode ne možete. Dakle, ja sam video preko društvenih mreža, sad snimaju, ovde je uraslo u ševar, ovde je velika trava visoka. Dakle, mi ako uzmemo 10 puta veći budžet za upravljanje vanrednim situacijama, pa bi onda mogli
svaku travku koja bi možda bila u potoku da čistimo, ali s obzirom da to ne može da se radi, onda se radi onako kako može da se radi i kako treba da se radi. Vi ste gradski većnik, pored tog štaba za vanredne situacije, delokrug posla su i mesne zajednice, mnogi poslovi planiraju se upravo preko mesnih zajednica i opet smo rekli to je rastegljiva kategorija u zavisnosti od razvoja situacije i tu će se menjati neke stvari, ali kakvi su planovi? Deo budžeta za mesne zajednice je 9 miliona, toliko je planirano i ta sredstva su raspoređena po mesnim zajednicama. Danas će verovatno biti to usvojeno u sklopu budžeta. Videli smo i sami da zadnjih možda, ajde sad, da li je to 5 ili 10 godina, da su mesne zajednice dobile na značaju, da su mesne zajednice zapravo i nosioci neke dinamike života, živih aktivnosti u svojim naseljima i selima naročito, pa smo videli da u zadnjih 10 godina su mnoga sela počela da dobijaju na značaju. Pa tamo gde su ljudi aktivni, gde su saveti mesne zajednice organizovani, gde imamo istaknute pojedince koji počinju da rade ili su već odradili toga, motivišu ljude sa strane koji su emotivno vezani za svoj kraj, pa se vidi da ta sela su već drugačije u odnosu na period ranije. Sad mi možemo da nabrajamo ta sela, ali naši meštani Pirota već znaju, tako da nema potrebe podsjećati na tako nešto. Bitna stavka su manifestacije. Mi jesmo planirali otprilike više od 2 miliona za sve kulturno-sportske manifestacije tokom čitave godine u raznim naseljima, međutim, zbog ove situacije pandemije COVID-a će verovatno neke biti otkazane, jer moramo da vodimo računa. One jesu planirane, nadamo se da će možda ovo da bude gotovo u narednih nekoliko meseci, da ćemo tokom proleća, leta i do kraja naredne godine održati ono sve što smo planirali, ali u suprotnom morat ćemo to da prenamenimo u neke druge svrhe, jer ne treba se igrati sa nekim stvarima. Da podsjetimo, na primjer, akciju paljenja badnjaka, turniri, sve to gde su masovno okupljanje, u ovom trenutku rizično. Evo, sad nam je nova godina, badnje večeri su se na više mesta u gradu i selima organizovale, dakle, ja već javljamo predsednicima mesnih zajednica da na to ne računaju. Dakle, organizovanje badnjih večeri preko mesnih zajednica, znači to otkazati i jednostavno ne, na javnom mestu to ne održavati, ako to neko radi naravno u svom domaćem kućnom ambijentu, to je njegova privatna stvar, ali na javnoj površini okupljenja ljudi nema. To je tako. I za kraj ovog razgovora još jedna lepa tema, čekamo sneg, Pirot ima Staru planinu, taj kraj ume da bude surov, mnogo je starih ljudi, trudili ste se da stignete do svakog domaćinstva, da pomognete, da odnesete lekove. E sad, ova vanredna situacija praktično kao ratno stanje, ništa nije isto, ali već razmišljate, pravite neke planove kako pomoći tim ljudima. Možda ćemo doći u situaciju, dakle, onaj neki rizik da jednostavno u tim selima koja su udaljena, to su 30-ak i nešto sela udaljena od grada, gde treba redovno održavati puteve u zimskim uslovima, prilikom većih padavina, nanosa, puteve treba održavati, to je ponekad vrlo teško, treba se očekati određeni vremenski period, onda rođaci i ostali ne mogu do svojih da im odnesu ono što treba i opet iz određenih razloga, možda je neko bolestan, jednostavno ne može da ode. A sa druge strane, i mi kad organizujemo dostavu, kao što smo to ranije godina radili, sada treba voditi računa da štitimo ljude koji idu tamo, a i one ljude koji su tamo da štitimo od nas. Znači, sad ulazimo već u neke daleko veće probleme, s jedne strane što tim ljudima treba dostavljati redovno lekove i hranu u otežanim uslovima, a sa druge strane takođe ih štititi od nas koji budemo išli gore i od njih. Znači, treba što manje komunikacije među ljudima, a istovremeno obezbediti da oni imaju sve ono što im treba. Dakle, to su
kontradiktorne stvari koje jedna drugu na neki način osporava i otežava, ali moramo se prvo pozvati na predsednike mesnih zajednica da vide da li oni mogu da organizuju to na teritoriji svog atara, da oni to organizuju, da dostave, da vode računa o ljudima, da onaj koga treba čuvati, smestiti negde, da se poštuju neka pravila u selima. Ako bude trebalo neka zovu, pa da mi tražimo onako u hodu rešenja za te stvari, ali pre svega neka vode računa rodbina, najbliži i ljudi koji su po selima, uz puno poštovanje svih mera koje su propisane. Ono što je dobro, ne treba menjati. Prošle godine je to bio i prethodni godina timski rad, vaš radio kluba, volontera, pretpostavljam da se tu neće ništa menjati. Suštinski ne puno, radio klub je već spreman. Radio klub je spreman za aktivnosti i kad budemo odlučili da se oni aktiviraju, Crveni oni će, krst sam zaboravio. Crveni krst će raditi isto pod svojim, u skladu svojim planovima kako treba raditi. Tu treba da postoji koordinacija radio kluba, štaba i Crvenog krsta, apoteke, doma zdravlja, znači tu sad imamo više organizacija koje rade na istim poslovima i tu moramo da nađemo pravi model, pravi način. Znači ljudi su spremni, što je jako bitno. Bitno je bilo i marta i aprila ove godine kada smo imali preko 150 omladinaca koji su hteli da pomognu svima. Sada su neke stvari otežane, drugačije, to su planinski uslovi, snežni uslovi, pandemija daleko veća nego što je bila početkom godine, pa ćemo videti kako i na koji način najbezbednije uraditi sve, a radio klub je spreman, evo da kažemo sada, da se dogovorimo, da sednemo, se dogovorimo, već tokom dana odoše na teren, tako da su oni uvek spremni. Koordinacija i timski rad, to je najzvačajniji u tim vanrednim situacijama. Eto, Marija, dotakli smo se nekoliko tema ovog jutra, to je bilo sve za ovo uključenje studio.